Oko reformskih stvari nema priče, to je nešto što je neophodno i zaista suštinski bitno. Ovo nisu suštinski važne mere, ekonomski najbitnije mere. Suštinski će biti bitno da se uđe u te reforme, jer bez toga nema opstanka. Čak i ako uradimo ove nepopularne stvari, vrlo brzo će ti efekti da se pokažu i nećemo moći da preživimo sledeće godine.